Gledate jutarnji program. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program RTS-a. Ja sam Bojana Marković i bit ću sa vama do 11 sati. Hladno je ovog 10. januarskog jutra i u celoj zemlji su temperature ispod nule. U Sremskoj Mitrovici je minus 14 stepeni, u Novom Sadu 10 stepeni ispod nule, a nešto toplije na jugu zemlje, u Nišu i Leskovcu je trenutno minus 3. U Beogradu izmereno minus 5 stepeni. Oblačno je, mestimično ima sumaglice i magle, ali i sneg je prestao da pada. Zbog jutarnjeg mraza planirajte da krenete bar 15 minuta ranije kako biste očistili stakla i zagrejali automobile. Spremni su i prvi izveštaji iz Beograda i Jagodine. Jelena Barenin i Vesna Lazić su sa nama. Dobro jutro mojim dragim koleginicama. Jelena, koliko je tačno hladno, možemo reći, subjektivni osjećaj u Beogradu? Znamo da je izmereno minus 5 stepeni. Gde su noćas intervenisale ekipe Beograd puta? Dobro jutro, Bojana, tebi. Nije, Bojana. Hvala. Čuli smo izveštaj Jelene Baranin iz Beograda. Sada idemo do Jagodine. Vesna, dobro jutro. Kako je ovoga jutra u Pomoravlju? Koliko je hladno? Dobro jutro. Nešto pre pola osam. Slikom vas vodim u umetničku radionicu porodice Ivanović iz Paraćina, koji rade jedan impozantan mozaik koji će donirati Hilandaru. Toliko za ovo prvo javljanje. Vidimo se nešto kasnije. Hvala Vesna na javljanju iz Jagodine. Hvala još jednom i Jeleni koja se javila iz Beograda. Družit ćemo se još sa njima do 11 sati. Družimo se ovoga jutra i sa Biljanom Vraneš i da čujemo koliko je hladno, gde je najhladniji, do kada će trajati ovi ledeni dani. Dobro jutro, Biljo. Dobro jutro, Bojana. Dakle, hladno vreme sve do nedelje. Jutarnji mrazevi izuzetno jaki, a onda dnevna temperatura u nedelju konačno prelazi u plus. Izvoli. Hvala. Dakle, onda Bojana očekujemo konačno da pređemo u plus u nedelju tokom dana, ipak nešto prijatnije temperature. Hvala Biljana, vidimo se nešto kasnije. A u jutarnjem programu do 11 sati gledat ćete. U sklopu kulturnih i zabavnih aktivnosti koje je grad Beograd priredio tokom manifestacije Beogradska zima, biće organizovan i doček Srpske nove godine. U subotu, 13. januara, na Trgu Republike u Beogradu u 21 sat i 30 minuta, Beograđane i goste prestonice očekuje muzički spektakl. U nastavku slušamo Beogradske vesti koje je pripremila Danijela Dragović. Nas ponovo u studiju jutarnjeg programa. Republički zavod za statistiku od danas do 24. januara sprovodit će postpopisnu anketu na osnovu koje će izvršiti kontrolu kvaliteta podataka prikupljenih popisom poljoprivrede 2023. godine. Anketa će biti sprovedena na slučajnom uzorku od oko 9.000 domaćinstava u 96 opština. Podaci prikupljeni u ovoj anketi služit će za kontrolu broja popisanih poljoprivrednih gazdinstava za ocenu statističke pouzdanosti rezultata popisa poljoprivrede. I da čujemo sada i najvažnije vesti u pola sedam. I Biljana, izuzetno hladno jutro u čitavoj zemlji. Da li je pred nama i najhladniji dan ove nedelje? Upravo tako. Dakle, danas, ali i sutra, bit će najhladniji period u ovom hladnom talasu. Živo u termometru spuštaće se, naročito u jutarnjim satima, veoma nisko. Kada prelazimo nulu? Idemo u nedelju, tokom dana, tek u plus. Izvolite. Dakle, ovog jutra je veoma... Pa će Bojana obdanica trajati 9 sati i 2 minuta, ali koliko god ta obdanica trajala, moram da ponovim, dakle, poledica na drumovima, poseban oprez neophodan je i za pešake i za vozače. I o tome ćemo govoriti za 20 minuta. Hvala Biljo, vidimo se nešto kasnije. Danas se nastavlja akcija spasavanja 130 krava. U toku su pripreme poljoprivrednika za prihranu pšenice, kupuju se mineralna đubriva. Idemo sada u Zrenjanin, tamo je kolega Mile Novaković. Mile, dobro jutro. Šta je u ovom trenutku najveći problem za ratare i zemljoradničke zadruge? Dobro jutro iz Zrenjanina, Bojana. Da, pravo zimsko jutro. Hvala Mile, vidimo se i nešto kasnije. Dakle, čuli smo izveštaj Mileta Novaković koji se javio iz Zrenjanina. U cijeloj zemlji su temperature ispod nule, dakle jako je hladno i zato budite oprezni ako krećete na put na pojedinim deonicama, posebno u brdsko-planinskim predelima ima poledice. O tome kako je na putevima, da li ima gužve i koliko se čeka na graničnim prelazima, govori nam Nevena Damjanović iz Automoto Saveza Srbije. Nevena, dobro jutro.
Još koji minut posvetit ćemo vozačima. Kako upaliti auto kada temperatura padne ispod nule i kada oni stari modeli teže pale? Pažljivo slušamo savete automehaničara Nikole Jovanovića. Idemo do Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Tamo je koleginica Jelena Baranin. Na ortopedskoj klinici je značajno povećan broj pregleda i prijema zbog povreda. Samo u ponedeljak u hitnu službu je primljeno 20 pacijenata, pregledano više od 100. Najčešće se radi o starijim osobama. Sa kakvim povredama su se javljali lekarima, to ćemo saznati od doktora Zorana.